Mo junto. Ne, ta brak, ta najcuno! Alo, neki jedan zbog ovaj kanč, ne možeš vidjeti ljudi govoriti sad prema. Hoće. Ej, gađa, gdje još ovo dodaj tam? Hajde, sad ti ga da robim. Da pravi do toga. Pošto nam nisi bilo mi to nam. Hajde, evo i ovaj, Jerko. Daj još ovaj hran. Hajde, daj, pa sad ćemo da robim. Ja te robim, već ima tu rob. Hoće se, sad će rob gore na nogu da digu. Hoće se robim, evo ti. Evo i ovaj. Ne mojim temi ga, ozdovićem se. Te zagljena, možete sada i nas.
ovaj ne. Moraš taj reći čitati tu. Šta treba? Evo je teško. A šta je to? Blokovi se mu branci. Čuješ? Ti, vaše, ti ovo što je prijevi, a sve će rastiti s tobom, reći ti se s tobom. Dajte, hajda, sam. Evo, ćete još jednu da se imamo. Evo, ima ovaj. Evo! Daj, putje, sad! 76, sam treba kupiti 2 i treba. Evo, vidite. Evo, 10 dana.